alkohola dosta toga, ali to ću vam sve pokazati možda u ovaj video, a možda u sljedeći, ne znam. Eto, toliko za sada, okrenut ću kameru kad budemo tamo stigli i vidjet ćete šta sve ima. I evo, stigli smo u Big Center, kao što vidite koliko je veliki, on je s ove strane dugačak, ide skroz. Joj. Do tamo, tamo je CA, Dajman i tako. A mi ćemo ovdje dolazimo. Ima i Mango, Fashion, CC, HM. Ima i McDonald's. Hrst, sugemo. Ja, u Napolju je toliko vruće, narode, ja sam prokuvala. Ja čekam na supruga, on je morao da ode u WC. Ali dobro, evo ga Mango. Tu sam htjela malo da uđem, da vidim. United Colors of Benetton ima i kod nas, mnogo je ovaj, ima dosta za decu, to me baš ovako, nekada sam kupovala za decu. Ovo je PVL, evo vidite, popust 50%. Da, ovdje je svugdje muzika sada. E, u Cotonu ima sigurno nešto lepo. Evo, ovdje ima popusti, ovdje su neki štikli. Isto ima sniženje funkcije, šta ovdje piše, 1990. Ajde da vidimo neku haljinu. Evo vidite, sve je sniženo. Haljina. Ovo sam kupila prošle godine, da, da, da. Evo, lepa tavšna, 1690, ima lepih stvari ovdje. Ja ovdje obično kupim nešto svečanije, jer vidim da stvarno imaju lepih svetanih haljina. Evo nešto slično ovome. Sve nešto sa šljokicama, ok. Evo ovdje ima kupačina sniženja. I neke tašne koje su preslatke. Cotton, ja mislim da je to turski brand, koliko ja znam. I
uvijek ima nešto ovdje dobro da se nađe. Evo lepo kupać i donji deo. 590 dinara, super. Ja sam više nešto sad za sportsku varijantu. Nekako samo posljednje vrijeme golim. Za djecu i ima i za djecu popust. Mala detaljina. Ja sam uzela nešto od Golden Rose, to ću vam poslije pokazati. Vidim ovdje ima svašta, sad idemo nešto da jedemo. Eno, moj suprug čeka na mene, on uvijek čeka. Thank you.
dragi moji, to što vidite, bila sam u New Yorku i Sensei, kupila sam nešto. Evo ovdje je tako, ne znam da li da ovdje ide sad, pošto me muž čeka. Können wir das alles hinein, ne? Rein tun vielleicht. Der H&M ist groß. Was? Kinder. Erwachsene. Ich habe nur die Tüten aufgenommen. So. Was ist das? Zakupovimo, evo, ovdje je nešto lepo. Sad idem kod supruga, pijem kafu. Evo, dragi moji, mi smo gotovi. Sad je već negdje oko 4 sata posle podne. Završili smo kupovinu. Ja sam kupila svašta. I sad idemo kući. I sutra je subota. Sutra ćemo ići isto negdje. A u nedjelju slavimo mami rođendan. Ja sam mami nešto kupila, pa ću vam pokazati šta sam uzela. Moj suprug nije ništa kupio, neće ništa, on je nosio moje tašne. Tako da sam ja sad stvarno presrećna zato što sam uzela jako dobru šminku. I uzela sam dosta toga lepog. I mogu da kažem da ima jako puno ovih popusta. Ja snimam dva dana kasnije, zato što onaj dan kad smo došli, bilo je stvarno vruće i bila sam premorena i dok smo se sredili, posle smo malo izašli uveče. A evo sad snimam, danas je nedjelja i ovaj video ću gledati da izbacim danas. Mami je danas rođendan, poklon, eto, neću vam pokazivati sad, već sam joj dala. Kupila sam jedan neki lančić, onako sa perlama i jedan parfem i kolica za pijac, tako da ima da kupuje. To nije ni htjela nešto specijalno,
Ja imam ovde i šminke i garderobu i svašta nešto. Okrenuću kameru pa ćete vidjeti šta sam sve kupila. Nemoguće. Ja nisam normalna za ovih nedlju dana, ali stvarno šta da radim? Pronašla sam super lepe stvari, to ću vam pokazati, ne samo u Big centru, već i u Inđiji. Ja uvek kad odem u prodavnice, znači ja volim da gledam i da u svaki ćošak zavirim i jednostavno uzmem vremena i onda uvek nešto pronađem stvarno i pokazat ću vam koje sam delove garderobe kupila, eto čisto šta sam pronašla u stvari. Nema neki plan, ja to kupim onako kako mi se sviđa. E sad, da li će biti za mene ili će moje čerki da se sviđa, nema, meni je to sve jedno. Znači ja sad, nije to sad da ja to moram da imam, nego ako se njoj sviđa, ja ću njoj dati. I isto tako i od šminke i od garderobe. Jedino što ne možemo da menjamo to su patike ili cipele, pošto ja nosim 38, a ona nosi skoro 40. Eto, to je jedina stvar. Okrenut ću sad kameru i da vidimo kako to izgleda i šta sve ima ovde kod mene dole. Evo, ja sam ovako poređala ove tašne. U svakoj tašni ima po nešto, u svakoj kesi i nemam sad ni mesta da je. Ja samo trpam od šminke u ovoj tašni, onda ovdje imam, ne znam, nija neki veš, tamo imam isto neku šminku i ne znam nija šta, imam neki nakit i ovdje što sam kupovala. Tako da neću vam ni pokazivati sad sve jer je ovo stvarno previše. Ja sam poređala sve ovdje na krevetu, pa sad pogledajte šta sam sve uzela. Znači, ovdje sam uzela neke maske. To, eto, maramice za lice od kokosa. Zatim sam uzela ova sočiva. Ovo je u DM-u bilo. Sočiva koje se nose mjesec dana poslije bace. U plavoj boji. Koštale su 1300 dinara. Ima i zelene neke i neke svetle plave i druge boje. Znači nose se mjesec dana i onda se bace. Mekana su i treba da kupim još tečnost za njih. Ali ovo neću sad stavljati, ovo ću stavljati kad budem došla kući. Uzela sam ova dva od La Riff deodoranta. Znači kod nas ih nema. Zatim sam uzela nešto ovdje od Balea, Reinigungsstick za čišćenje lica. Matcha čaj, miris nekog za normalnu i mešanu kožu. I meni je ovo nešto novo, nisam vidjela do sada. Ima tu nekih karmina koje sam uzela od Flormar. Znači, uzela sam ovako dosta svetle nijanse, evo je jedna pink, ovo je Rimmel i njega sam uzela u broju 214. Neke senke su bile isto na sniženju, soft kristal, uzela sam ovu plavu. Još neke karmine sam uzela u evo, ovoj nijansi. Ovo je Pretty Flormar. Pretty by Flormar. Ovo je neka, ne znam, neka marka u Lili. Ovo sam uzela u Liliju. Znači uzela sam dva komada. Jednu maskaricu. Ovo sam uzela na sniženju u DM. Znači ovo je Trendy Tab. Ja mislim da je ovo kao nešto eyeliner za gliter i za oči. U stvari Vonda Glaze eyeliner i jednu olovku ovako u ovoj boji plavoj. Ovo je Metallic
kajal olovka. Zatim sam uzela za trepavice ovako jedan aura. Lepak. Htjela sam da isprobam od Rimmel ovaj Stay Matte puder. Ovdje piše Soft Beige Nijansa. Nisam isprobala, ne znam kakav je. Zatim sam uzela jednu maskaru od Catrice. Nisam ni nju, Rock. Ovdje piše Rock Couture oda, ili tako nešto. Zatim sam uzela od Trendy Depp ovaj kao highlighter, ne znam nije šta je ovo. Aha, eyeshadow pen. Znači nešto kao glicerasta nijansa. Zatim imamo liquid od Lumca. Ovako concealer, korektor, jedan taman, jedan svetliji. E sad, od ovih pudera sam od Rimmel uzela ova dva, jer uzela sam još jedan, u stvari imam tri, ali jedna je druga nijansa, 200 i nešto, 200, ovo je nijansa broj 203. A, mislim da sam uzela još neku malo skroz svetliju. Eto, dobri su, super su, ja sam već isprobala jednu i prekrivna moć je meni onako baš dobra. SPF 20 i piše da je puna pokrivna moć i da traje do 25 sati sa nekim serumom. Ja sam ovo isprobala, kažem, dosta su iskupio, ja mislim da su bili oko 1700 ili tako nešto. Zatim sam uzela ovaj. Ovo sam uzela u Big Center. Ovo je nijansa 300 Sand Medium Foundation. Znači imam neka nijansa koja, vidite kako je on redak. Ja mislim da ovo treba dobro da se promočka. I nisam ga isprobala. I on traje do 25 sati. Sad nisam uzela ovo, ovaj match. Perfection. Isto od Rimmela. Oni su, ja mislim, koštali skoro 2000. Ali ovaj, baš mi... Eto, htjela sam da isprobam. To mi je tako interesantno. Zatim sam uzela ovaj neki fan stick od Max Factora. I to je kao, kao stick puder, kako da vam kažem, kao stick koji se može vjerovatno nanositi na lice kao puder ili kao korektor. Tu ima, kažem, ova dva liquid. Evo ga još jedan u pink boji. Moje omiljene maskare od Golden Rose. Eto, još ću kupiti sigurno ove zato što su mi najbolje. Tu sam uzela neka tri pakovanja ovih maramica. Jednu sam stavila u tašnu. To mi je za ovako da imam u tašni. Dva sapuna za lice i jedan je ovaj od Aloe Vera, ja mislim. Ne znam šta je ovo. Uglavnom za nečisto lice, za suvo lice i tako nešto. Imam tu tri olovke od Golden Rose, moje omiljene. Znači dve sam uzela iste i jednu sam uzela u crvenoj. Zatim ovaj mat Carmin, soft mat Golden Rose i dva korektora. Tu je i ovaj lak za nokte, She. A evo ovaj što sam mazala. To je ovaj Golden Rose i onda sam upotrebila ovaj gel, znači ovaj prozirni i ovaj sam nanela glitere. Znači od Golden Rose sam uzela nekoliko zato što su mi oni stvarno najlepši. Zatim sam uzela u Cotonu ove lepe minjuše koje su mi se baš svidjele. I one su, evo, koštale 140 dinara i uzela sam ovako nešto na rukvice neke, mislim da je koštalo 200 dinara
Isto, u kotonu, ovo sam uzela kod Kineza ove gumice, to mi trebalo za kosu. Zatim sam uzela u Waikiki parfem koji je koštao 1299 dinara, mnogo lep miris, to sam baš oduševljena. U Alexander Cosmetic sam uzela ovaj stick od Revolution i ima glitere. Znači, kao senka može da se nanese i ova strana i ima dve strane, znači i ova i ova. Moju omiljenu četku koju sam evo sad opet kupila novu. Ova četka, znači razmrsim i kosu skroz i lepo se koristi. Moja je trajala 2 godine i evo sad sam kupila novu. Koštala je negde oko 890 dinara u Alexander Cosmetic za raščešljavanje, za kosu, za dugu kosu. Znači skroz super. Čak i za ovu moju umetnu kosu. Ovu paletu sam uzela u Alexander Cosmetic. Ove nijanse su mi bile stvarno, stvarno pre dobre. Ima, znači, totalno moje boje. Ove sam uzela eyeliner, pošto moj sam bacila, već je istrošen. I ovo sam uzela sad ponovo. Ovo je vodootporni eyeliner. Šta sam još uzela? Ovo sam uzela u prodavnici, kako se to zove ta prodavnica? Jesk. To je kao kod nas IKEA, tako nešto slično. 300 dinara je koštalo i ovo mi je lepo bilo ukrasno. Ovdje ima ova epruveta, možda se stavi neko cveće i da se stavi na stolu. Uzela sam dve, evo piše 200 dinara. Vazna kao neka. Eto. To bi bilo sad od te šminke. Mada sam ja, možda sigurno još negdje imam nešto. Jedino, evo, ovi puderi što sam uzela i što su dosta skupi i to obavezno treba da isprobava. Možda ću uzeti još neki u drugim nijansama, možda čak i uzmem svoje ćerki da i ona isproba. Stvarno su kvalitetni. E sad ću vam pokazati šta sam uzela od garderobe. U Sinsay sam uzela, evo sad ću vam pokazati pošto sam sve po kesama. Uzela sam ove polučizmice u plavoj boji. Ja sam uzela prošle godine u crnoj boji, ali ove su plave. I ovo je meni nešto super što lepo stoji na nogu i ovdje su mi ovako uske, tako da stvarno su prelepe, nije visoka štikla. Koštale su, da ću vam reći, 1999. I prošle godine sam uzela u crnoj boji, koštale su 600 dinara, verujte mi. A ove su, evo, malo skuplje, ali nisam mogla da im odolim jer je boja fantastična. Za 1 dinar sam ih dobila uz ove čizmice. Uzela sam 3 novčanika i evo ovako izgledaju. Ne znam šta je sad ovo. Piše da je 149 dinara. Ako uzmete dva artikla, dobijete ovako. Ja sam uzela dva. Dobijete dva za džabe. Tako da sam to u Sinsay uzela. Sad imam 3 novčanika i no, nije loš. Ništa mu ne fali, ovako su manji, ima pregrade za tašnicu, perfektno. Znači, to sam uzela. E, da, uzela sam još, vidim da imam ovdje još pudera. Nisam ni gledala. Da, uzela sam ovaj. Ovo je Bourjois, ili kako se zove, ne znam kako se ovo čita. Njega sam uzela u Jasmin parfumeriji i mislim da je koštao oko 2000.
Zatim sam uzela ovako još jedan, ovaj koji ste videli malo pre, isto u ovoj nijansi, ista je nijansa, ja mislim 200, da, soft beige. Znači sad sam uzela dosta njih i jedva čekam da ih isprobam. Od Aure sam uzela ovakav jedan. Nisam ni njega isprobala. Flawless finish, znači verovatno je onako neki sjaj dobijem. Zatim sam uzela od Trendy Depp ovaj highlighter. I uzela sam dve majčice po 200, ja mislim da su bile 290 dinara i tako nešto. Znači, evo majčica. Ovo je Internet Princess. I još jednu sam uzela, mislim da će ovu sam uzela moje ćerki. Kao maca, bela majica, jako lepa. Ona je isto bila 299 dinara u Sinsay. Zatim sam u New Yorka bila i tamo sam isto dosta kupila neke stvari. Sad ću vam pokazati. Ovo je neki nakit. Bilo je isto jeftino, 200, ne, 150 dinara. Ne, 299 dinara, izvinjavam se. Jedan jako lep ovako lančić. Ja znam da kod nas isto ima, ali eto, nisam ovo. Ovo je bilo 399 dinara i on se ovako, i mislim da ima tri lančića. Ništa specijalno. Da, uzela sam ovu bluzicu koja mi je stvarno bila slatka. I ona je bila na sniženje, naravno, 399 dinara. Izgleda ovako, ima ovu čipku. Ovo je malo onako senf boja. Dugih je rukava i evo pogledajte, to je onako kao rebrasta neka mustra, baš je lep njega. I još jednu uzela na boji. Ovo je znači u New Yorka, 399 dinara. Ovo je neka boja onako maslino zelena i super je sladak. Zatim sam uzela ovu haljinu u narandžastoj boji. Haljina je bila, sad ću vam kažem koliko je koštala, nema cenu. Pa mislim da je isto nije koštala više od 600 dinara. Znači ovako izgleda i dole je malo šira. Pozadi je evo prekršteno ovde. Lepo, narandžasta letnja. U Waikiki sam uzela sljedeće stvari. Evo, uzela sam haljinice koje su bile po 700, ova je bila 749 dinara. I nije bila skupa. Evo, tu piše negde 749 dinara, ali haljinica obična letnja. Ništa specijalno. Znači, ovako se nosi na tregerčiće i pozadi ima ove žabice. Znači, rasteže se ovde. Jako lepa haljinica. Znači, stvarno, sad za ove letnje dane odlično mi stoji. I još jednu koja je bila isto nekih 999 dinara u ovoj nekoj nijansi. Znači, narančasto nešto. I ona isto ide do kolena. Isto ima ove žabice pozadi. Tako da se može da se obuče. Stvarno, ovo je jako lepo, lagano. Nešto slično kao kad sam ja uzimala u Koloseju haljinice. Tamo sam uzimala isto jako jeftine. I uzela sam neku bluzu,
sve onako crnu, 399 dinara, znači ovako neka bluzica koja ima ovako ove rukave. Kratka je naravno. I evo, tako izgleda. Majčica obična. Zatim sam u kotonu. Koton. Vidjeli ste da sam unutra pratila. Uzela ovu haljinu koju sam uzela u srebrnoj boji. Ovo je stečena haljina. Eto. Ona jako lepo izgleda. Ja sam uzela ovako prošle godine u zlatnoj boji. Sad sam je uzela u srebrnoj boji. Znači, stvarno je lepa i veže se ovdje pozadi. Koštala je, da ću vam reći, 1490 dinara. 1490 dinara. I mislim da ih nema više. Koliko sam ja vidjela, bila je posljednja u mom broju. Izgleda jako lepo. Jedva čekam da je obučem, a ja nisam ponela moju zlatnu. Eto, sad sam uzela ovu, mada, eto, ne znam. A ova haljina je bila, još mislim da je bila, 590 dinara. I, ne, 890 dinara, izvinjavam se. Evo cena. Piše ovdje. 890 dinara, ali je lepa crvena. I ona je onako duga, ide negdje do listova. I ovdje ima ovako ovaj izrez. Ovo ću večeras obući na večeri. I baš me interesuje kako će izgledati. Znači, haljinica je bila stvarno i jeftina. U mango, što sam uzela u mango, sad ću da vidim. Uzela sam jednu haljinu u crnoj boji, ali ovo je lepa jedna haljinica onako za neku svaku svečanu priliku. 499 dinara, evo piše ovdje 490 negdje, mislim da je ovdje negdje dole. Nebitno. Uglavnom, haljinica je obična. Ima ovaj V izrez. Crna je. I duga. Duga onako do kolena. Ovo će biti jako lepo kad se obuče. Jeste dugih rukava, ali je meni idealna za neku svečanu priliku. Sa nekom dobrom ogrlicom i kajšem. Ovo izgleda fantastično. I uzela sam u mango naočare. Znači, ove mi naočare bile super. I sad ću vam pokazati kako izgledaju. Wow. One izgledaju ovako. Ima plava stakla i ovo je koštalo 890 dinara. Znači, stvarno su prelepe. Dosta su čvrste i lepo stoje. Imaju jako lepo svetlo. Nešto onako nebo plavo, nije crno, nije tamno. Nego baš super i zaštiti, baš ovako dobro zaštiti oči sa svih strana. Pogotovo ovaj deo ovdje, znači stvarno su jako, jako dobre. I sviđale su mi se što su, evo vidite, kao u plave boje stakle. Uz to se dobije i tašnica. I ovo su mi baš onako lepe naočare, baš ću da ih nosim. Znači, to sam uzela u mango. U H&M. Vidim šta sam uzela u H&M. U H&M sam pronašla ovaj body svečana. Onako crveni, malo je savija od čipke, naravno, ima lep taj izrez i ovo će biti za neke crne pantalone,
I samo se obuče sako, znači ovo je baš onako seksi i lepo. Mislim da je koštao oko 1000 dinara. Nije oko, nego, evo sam da vidim. Da, tačno 1000 dinara je koštao u HM. Zapisam u CC, C, UNICEF for average, za svako dete. Oni uzimaju neku proviziju za ovu tašnu, tako da sam ja uzela dva para patike, ovako ukrasne patike, znači jedne sam uzela sa ovim šljokicama i one su bile 1490 dinara. A kad uzmete još jedan par, onda drugi par dobijete 50%. Znači, ove sam dobila za nekih 700 dinara, a ove sam platila 1490. I ovde, baš su mi lepe, mnogo lepo stoje na nogu. Znači, C, C, C. A ove izgledaju ovako. Imaju tu cirkone. I ove su... Ove sam uzela u 37 jer mi 38 bile velike. Znači, jedan broj mora da se uzme manje. Lepe su bele i ovo su baš za 700 i nešto dinara. Ne boli glava. Znači, stvarno. Znači, to je to. Ovako to izgleda. Sad ćemo da vidimo šta sam još uzela. Još sam, imam još nešto ovde. Ali ovo sam uzela u butiku u Inđiji. Evo, piše tabu. Izbor za odabrane TQ City Center. Znači, to sam uzela. Ovo je jakna koja je bila. Ja mislim da je ovo bila muška jakna. Mnogo je lepa. Texas jakna koja je sva, pogledajte, sva je iscepana i izgrebana, ali je mnogo lepa. Perfektno mi stoji. Ima neke ambleme ovde. Neke šljokice. I ovde sa strane su rajfešlosti. Znači, može da se zatvori. Pozadi izgleda ovako. Ovo je baš nešto skomplikovano. Evo šta piše ovde. Mario Morato ili tako nešto. Znači, jakna je bila denim Mario Morato. Ja mislim da je ovo bila muška jakna, ali je meni najmanji broj, meni je dobro. Ide onako do, kažem, ide do ispod struka i ovde ima rajfešlose sa strane koji mogu da se otvore. I to mi isto lepo, tako da fantastično izgleda i interesantna je. I ovde ima isto nešto kao neki amblem. Jakna je koštala 2900. To je, da. A još sam nešto uzela. Ovo sam uzela za jednu haljinu koja mi je providna. Ovo je kao kombinezon. Ima dole čipku i eto, to sam uzela da bi mogla sada da nosim uz tu haljinu jer se ne vidi ništa. E da, ovo sam uzela juče, isto u jednoj prodavnici ovde. Vidim samo kako se zove, Panter. Piše Panter u TQ City i majica je kratkih rukava
narančasta i ima ovako ovaj print i piše Panther. Narančasta je, nije crvena, baš je lepa. Isto tako sam uzela u crnoj boji. Koštale su po 490 dinara. Isto je ovako rebrasti materijal. Rasteže se i to je ako meni super. I ovu sam najcuzla koja mi je baš u ovoj boji nekoj maslina, zelena boja. Meni ovakve boje je super. I ovdje to ne sečena. Onako okruglo. Ovo je u stvari napred, ovo je pozadi, malo je duže pozadi. Ovdje je otvorena na ramenima i dugi hjer. Tri frtalja rukave u stvari. Čak se mogu i ovdje ima dugme na rukavima. Lepa boja. Fantastična boja. I ona je koštala 490 dinara, zato sam to ja uzela, zato što mi se svidjela jako. Imam ja tu još neke stvari, Bože. Moram vam pokazati samo da donesem. Jao, i šta ovdje ima svašta. Sad ćete vidjeti šta sam ja uzela. Uzela sam ove body u žutoj boji. I ima ovdje ovu kragnju kao rolka. Ali ja ću ovdje isečem. I napravit ću V izraz. Ovo sam uzela za 200 dinara. 200 dinara. Znači body koji baš onako lep i vidite kako se rasteže. Super. Zatim sam uzela, ovo sam dobila neki kajš bezvezni. Nisam ništa za to platila. Ona mi gospođa dala ove pantalone. U koje su onako baš sa gumom, ali dosta jaka guma. Ovo je koštalo 500 dinara. I široke su, znači dosta su šire i lep materijal. Ne rasteže se baš nešto, ali rasteže se ovako s ove strane, ali jaka guma. Mislim da će ovo biti baš ono knap, ali dobro. Zatim sam uzela u toj istoj prodavnici još jedne pantalone koje su u žutoj boji. One su bile 1250 dinara. I ove su pantalone isto jako lepe na gumicu. Ima ovdje taj ovaj zavezanje, ali mi se svidjelo ovo sa strane. Zato što ima ovdje ovaj mrežasti deo i dole je gumica. Evo ovako izgleda to. Uzela sam ovu haljinu koja je sad za ove neke letnje dane. Bila je 1000 dinara, dugačka je skroz i sečena je ovdje sa strane. Ima neke šliceve, baš sam ovo uzela da nosim ovako bez veze po ulici. Zato sam uzela onaj kombinezon da ne bi ovo nosila ovako baš providno. Ima neko cveće, neka mustra, nešto bez veze. Mogu ovo po kući nositi, mogu i kao spavačica da bude, nema veze. To mi je onako bilo jeftino. Šta sam ovdje gozo uzela? Ovdje sam uzela trenerke u jednoj prodavnici, znači trenerka donji deo u maslinastoj boji i evo pogledajte, ima ovdje nešto piše. Isto su jako dobre i u nekom mom stilu što ja volim da nosim. Znači perfektne su.
i gornji deo. Ne, nema ovdje gornji deo, nema. Trenerku sam uzela u beloj boji. Znači, bela trenerka. Lepe su. Koštala je samo, sad ću vam reći. Bila je 2190. Bila je. A ja sam je platila oko 1900, tako nešto. I evo, ovo ide napred. Ja bar mislim napred, nazad, gdje je, šta je. A, ok, ovako ide. Ovdje ima neki amblem, ima džepove. Trenerka je predivna za ovaj novac. U beloj boji, kažem. Rasteže se. I gornji deo koji isto jako lep. Ima rajfešus, ima kapuljaču. Za 1900 dinara. Ovo je stvarno bilo meni lepo i jeftino. Znači, jaknica koja je dugih rukava. I tu ima neki amulet. Jako lepo stoje. Imam još jedne pantalone koje sam uzela. Ovo su jedne predivne pantalone dubokog struka. Meni ide skroz. Sad ću vam pokazati. One idu do ovde. Znači, stvarno su ono i elegantne. I knap. Imaju ovdje za kaješ da se stavi. Crvene su. Pozadi su predivne. One su koštale oko 1500 dinara. Ne znam, pitajte me u kojoj radnji, nemam pojma. Stvarno su prelepe, imaju i faltu. I ovo ćemo da isprobamo. Ovo nisam isprobala. I još nešto imam, da vam pozirim. Da, majice sam uzimala, Bože. Ove su majice bile po 699 dinara. Evo, tu piše 699, a bile su skuplje 999. Uglavnom su majice, tamo je sve na popust. Znači, cijela prodavnica sve na popust. I ja sam sad uzela ovako jednu majicu. Zadnju jednu u crnoj boji. To su sve neki motivi, ne znam ni ja šta je ovo. Piše tu isto nešto. Ima cirkone. Ova bela majica mi je bila fantastična. Ima, koštala je 1499 dinara. Znači, duks koji ću nositi i evo piše tu lepo, sve vidite. Piše Feme. Sva je u crkonima. I uzela sam još jednu majicu koja je u maslina boji. Ona mi je isto fantastična, 699 dinara, znači ovako izgleda. Zatim sam uzela ove tunike koje su fantastične, bile su 999 dinara i izgledaju ovako. Samo da ovo sklonim. Ona je onako prljava roza i dugačka i ovdje su dole onako, nisu baš nešto ravno sečene, lepo stoji. Dole sve ove paletice, kažem 999 dinara. Nju i ovu plavu sam morala da uzmem, zato što mi oba dve boje svidale, nisam znala koju ću uzeti. Ja sam uzela oba dve. I ovo ću da obučem. Baš mi je lepa.
tamo je sve na popust, ja mislim da je to u tržnom centru Fontana. Evo, dragi moji, ja sam morala da promenim lokaciju. Neko je zvonio na vratima i morala sam prekinem, a dobro, i pokazala sam vam sve što sam kupila. Ima još tu nekih sitnica, ali to nije toliko ni bitno. Moji spavaju sad svi i ja sam malo bila ležala i sad treba da sredim kosu, pošto večeras treba da idemo na večeru. Nadam se da ću obući moju neku haljinu, mada sam se sva zalepila koliko mi je vruće. Eto, lajkujte ovaj video, prijavite se na mom kanalu, pozdravljam vas sve, pogotovo nove subscribere koji su prijavili na mom kanalu. Hvala vam puno što me pratite i što vam se sviđa ovaj video. I mi se vidimo uskoro, vidjet ću, možda ću večera snimati nešto sa rođendana, pa eto. Ćao ljudi, ljubim vas puno.